Ok, kako se smenjuje ova vlast? Pa da smo znali kako se smenjuje, valjda bi je mi koji smo pokušali da se bavimo politikom neko već duži niz godina kao gospodin Obradović, a ja na ovaj način odnedavno, pa su ovo bili prvi izbori na koje sam ja izašao kao kandidat za nešto, što nije bilo dovoljno uspešno da se nešto promeni.